Danas je tačno 25 godina od početka bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije. U nastavku emisije donosimo vam priče iz Surdulice, gde je ubijeno 19 civila, iz Aleksinca, koji je nazvan srpskom Hirošimom. U Gračanici razgovaramo sa ocem, čije je dvoje dece ubijeno kada je NATO pogodio autobus Niš ekspresa. Ovde u studiju razgovaramo sa srpskim obaveštajcem, generalom Jovanom Milanovićem. On je skoro pola godine pre početka bombardovanja u rukama imao plan NATO-a. Gospodine generale, dobro jutro. Hvala vam mnogo što govorite za naš program. Pre nego što počnemo naš razgovor, idemo, dakle, najpre... Idemo najpre na jedno uključenje, odnosno jednu priču. Najviše civila na jugu Srbije je tokom NATO agresije stradalo u Surdulici. U tri bombardovanja ovog grada poginulo je 50 ljudi, a 205 je ranjeno. Kako Surduličani čuvaju uspomenu na njih, čućemo u narednom prilogu. Ovo mi je sin, majka, brat, snaja, bratanica, bratanac, komšika, i od pokojnog brata drugar. U podrumu porodice Milić u ulici Zmaj Jovinoj poginulo je 9 ljudi. Milica je ostala bez sina i najbliže rodbine. Krater na mestu stare kuće Jovanovića bio je dubok 5 metara. Ja sam saznala tek posle 2 dana, pošto sam bila u komu, da su moji nastradali. Kuće u ulici su bile porušene ili oštećene, a još 17 komšija je ranjeno. To, Bog da čuje, ona je pravo izra. Ne mogu da pričam. Ovde su bile noge, glave, noge na površinu. To kad sam ja vidio, ja sam tad pao. One svestio sam ti pao. Iznad kratera? Iznad kratera kuća porušena. Palo, izašao sam tamo. Znači, nema ništa. Ljudi poginuli, vidiš noge na površinu tamo. Ja sam tu bila, sva krvava. Bluza nije imala, sve posledice od toga. I sad kreća se pomalo sa štap, dok ono, sad ne mogu na nigde. Ja mislim i kad umrem da ne mogu da zaboravim. I kad umrem ne mogu da zaboravimo ni trenuci. Kad je pokušao moj otac da uđe u podrum, nije stigao da uđe, nego je došao do vrata. I baš kad je došao do vrata, bomba udari. I sve je bilo srušeno i on je bio zatrpan do... Samo glava je bila. I tražio je pomoć. Ja sam preskočio preko ogradu, otišao sam gore. Što će vidi, samo zatrpan, samo glava mu se vidi. Komplet porodica. Dobri ljudi, dobri domaćini. Ta šteta. Šteta. U Surdulici su, pored stambenog naselja, NATO avioni bombardovali sanatorijum i dom za stare. U domu su bile smeštene izbeglice iz Hrvatske. Ubijen je 21 civil, među kojima i deca. Delovi tela su visili po borovima okolnim, a ja sam naišao i na ljudsku glavu koja je bila, a samo pasa što je nije uzeo da je nosi. Oterao sam psa, uzeo glavu golim rukama i prineo i jednom telu. To je sve viselo po borovi, sve veša. Pa kaže, i delovi od ljudi visi, pa potarase. Tokom NATO agresije, Surdulica je 3 puta bombardovana. NATO je Jablanički i Pčinski okrug gađao sa 2000 projektila. Poginulo je oko 200 civila, a više od 500 je ranjeno. Videli smo ovu priču. Gospodine generale, naravno, sve ovo vam je veoma dobro poznato. Evo, kako vama danas, 25 godina kasnije, izgleda ovo saopštenje koje smo dobili američke misije pri OEBS-u? Oni ovako kažu, pre 25 godina, nakon što su iscrpljena sva diplomatska sredstva, NATO je pokrenuo operaciju Udružena sila, koja je imala jedan cilj, da okonča brutalnu kampanju etničkog čišćenja koju je sprovodio režim Slobodana Miloševića. Upotreba sile bila je neophodna u svetlu teške humanitarne krize, sve većeg broja izbeglica i pretnji po međunarodni mir koji je predstavljao Miloševićev etnonacionalistički režim. Ordinarna laž. Znači, to nije bio povod. Znači, on je izazvan tako što su sami izazvali humanitarnu katastrofu
Znači, tako što su prethodno sprovodili specijalnu psihološku operaciju na Kosovu, pre svega, da bi jednostavno kako bi rekao, aktivirali iredentističke snage koje su inače dugo već formirale i tajne ćelije i tako dalje radi odcjepljenja Kosova od Republike Srbije. Vi ste tada, ajde da približimo vas gledaocima, iako znam da vas mnogi gledaoci dobro poznaju. Vi ste prethodne 4 godine pre nego što je počelo bombardovanje bili u Briselu, je li tako? Da. Na kojoj zvaničnoj dužnosti? Pokušat ću tu da vrlo kratko da se uvedemo u tu priču, da bi došlo do onog ključnog što se verovatno gledaoci, naravno i vas kao televiziju interesuje, to je da smo mi očekivali u jednom trenutku 1994. godine mogućnost ili verovatnoću da će dejstva NATO-a nakon razbijanja SFRJ da će se preneti na Republiku Srbiju, odnosno na Saveznu Republiku Jugoslaviju u to vreme, zato što je to bila jedna od tačaka iz takozvane doktrine u 5 tačaka američke doktrine koja je imala nameru da okupacijom prostora Savezne Republike Jugoslavije jednostavno kasnije prenese dejstva na Bliski Srednji Istok, Severnu Afriku, kao što znate, to je Sirija i Libija, a potom Centralna Azija i sve do južnih granica Sovjetskog saveza, odnosno približavanja Kini. To je jednostavno bila jedna avanturistička operacija koja je smatrala da je došao trenutak da mogu ovladaju većim delom sveta. Ja sam, u to vreme mi nismo imali u Briselu vojnog predstavnika ili vojnog atašea, znači nismo imali nikakve mogućnosti da pratimo praktično do dešavanja koja su već bila vrlo, vrlo aktuelna. I onda je pokušaj bio da u stvari da se uspostavi ta institucija, da kažemo, u okviru ambasade. Belgija nije dozvolila, pošto smo imali diplomatske sankcije i sve druge. Imali smo jako nizak diplomatski prag u Belgiji i onda je došlo se na ideju da, a postoji takva praksa u svetu, pa i kod nas, povremeno, to je da se u nekoj od institucija ugradi, tako se baš bukvalno kaže, ugradi oficir sa sasvim drugim da kažem, drugom biografijom, drugim identitetom, diplomacijom i tako da. Praktično izmišljena vaša biografija, ali tako? Moju biografiju sam ja sam izmislio, ali odluka pala da to budem ja. I naravno, to nije moja odluka, nego to je odluka vojnog i državnog vrha, znači da se ugradi taj jedan oficir u okviru misije... Jeste praktično bili špijun, je li tako se to kaže? Ne, sad ću vam reći. Obaveštajac, da se ugradi jedan oficir u našu ambasadu ili misiju pre Europskoj uniji. Europska unija nema taj sistem da može zabraniti nekom i vi možete 50 ljudi poslati ako hoćete da ih plaćate. I onda je pronađena jedan zajednički stavi između Ministarstva inostranih poslova i Generalštaba da ide, naravno, ova odluka je pala na Vrhovnom savjetu odbrane kad se radi personalno o meni, ali da idem u statusu zamenika ambasadora ili zvanično ministar savjetnik pri Europskoj uniji. Tako da sam se našao početkom 95. Ali zapravo vaša uloga je bila druga. Vi ste bili obaveštajac. Ja sam otišao kao obaveštajac, ali to je moja legenda bila interna u okviru, ali tamo sam predstavljen kao diplomata pri Europskoj uniji. Sa izmišljenom biografijom, jeste. A posao kojim ste se stvarno bavili? Sa poslom kojim se bavio, bio sam u Ministarstvu inostranih poslova i na službi pratio sam vojno-političke saveze, eto tako. A onda sam dograđivao to sve i tako da ja 4 godine sam proveo tamo do zadnjeg dana, znači do proterivanja, oni nisu znali u stvari da sam ja oficir. Oni su u jednom trenutku provalili
malo sam se vulgarno izrazio, ali to se koristi taj žargon, ta vrsta reči, da sam ja u stvari potpukovnik koji je iz kontraobaveštajne službe, ne čak ni obaveštajne, da sam neko vreme, tačno je da sam bio u Briselu ranije, ne u Briselu, u Alžiru 4 godine kao i Tunisu kao vojni izaslanik i da sam tamo, tu mi je pridodato još nešto da bi bilo malo pompeznije, pridodato da sam, pa to čak ima i u dokumentu, da sam sa Rusima i Belorusima pravio tajne operacije protiv Francuske. To pre svega nije uopšte tačno. Ja sam bio u Alžiru klasični vojni zaslanik ili vojni vazduhoplovni pomorski zaslanik. I samo još ovo da kažem, prema tome, znači, ja sam se vratio, a da oni nisu znali čak ni ko je Jovan Milanović, da li sam ja u stvari stvarno Jovan Milanović, pa su kasnije istraživali. To je prva stvar. I druga stvar, nisu znali da sam ja, ne samo što da sam bio potpukovnik, nego sam ja već bio general 98. tamo. Ovdje ću ja samo da kažem da ste vi zapravo pukovnik Vranić iz ove serije Moj rođak sa sela. Vi ste inspiracija bili za taj lik zapravo u toj seriji, vratit ćemo se kasnije na to, ali kako ste vi skoro 6 meseci pre početka bombardovanja, zapravo kako je u vaše ruke došao taj plan NATO-a o bombardovanju Jugoslavije? Znate šta, prvo odluka o agresiji je doneta u maju 1998. godine i ja sam je znao istog dana. Znači, odluka je doneta na nivou šefova država članica NATO-a, znači njih je bilo 19. Ima nekoliko tačaka zbog čega su, recimo, ugroženost mira na Balkanu, onda humanitarna katastrofa ili katastrofa sa albanskim stanovništvom na Kosovu i to da treba da spreče dalje ugrožavanje bezbednosti Evrope. Prema tome, to su bile 3 lažne optužbe i to im je bila osnova za donošenje odluke o agresiji. Iza toga su već posle nekoliko dana preneli nadležnost na ministra inostranih poslova, na vlade, članice NATO, zatim na ministre odbrane, pa onda u toku na načelnike generalštabova. Znači, počela je razrada operacije. Samo da vam kažem da je 39 scenarija razrađeno u tih nekoliko meseci mogućih za agresiju. Ja sam u avgustu mesecu imao kompletan scenariju. Znači, i proigrana je bila vežba i doneo sam u Beograd dokument od 500 stranica koji se zove Kriza Jug. To je u stvari scenario vežbe, pod navodnicima, u stvari jedan od modela agresije koji je proigran u... E sad, vi ste me pitali kako to 6 meseci. Znači, sad sam vam dao jedan odgovor. Znači, već u avgustu smo znali ciljeve i sve moguće. U septembru smo znali da su podmetnuli lažne informacije o ugroženosti stanovništva na Kosovu i Metohiji, da je tamo uništeno, tamo je bila neka ekspertska grupa koja je podnela izveštaj NATO-u, da je tamo uništeno 600 i nešto sela u 90% kapaciteta, znači nema povratka stanovništva, a da je uništeno da je 24.000 kuća rušeno i tako dalje. Šta je smisao bio toga? To je da pridobiju svetsku javnost, znači, za podršku agresiji NATO. Ja sam također to pravovremeno obavestio i tako dalje, a onda sam već naslućivala se agresija skoro izvesna u roku narednih možda mesec ili najkasnije tamo negde, kao što je inače polovina oktobra. Ja sam se onda, osim paralelno praćenja svih tih priprema, jer je odluka za prvu fazu takozvano upozoravajući doneta, ja sam zaključio da u stvari nema povratka. Znači, da se taj, kako kažemo mi u vojsci, dan D, dan kada se nešto mora realizovati, približava. I onda sam jednostavno usmerio svoju aktivnost na utvrđivanje koji je to datum i kad je to moguće. Ja sam, uprkos tome što sam najavio orijentirno da će to biti najverovatnije u oktobru, znači, ali ne da li će biti 10. 20. i tako dalje, ali sam imao jednu službenu posetu NATO u 29. septembra. Primio je jedan gospodin, jedan visoki diplomata
koji je nekada bio diplomata u Beogradu, sa njim sam imao, da kažem, prijateljske odnose, ali na nivou, naravno, države, a ne moje lične. I ja sam ga pitao jednostavno, pošto sam imao više puta sa njim razgovore razne, ja sam ga otvoreno pitao, on mi je rekao da je to opasno, ja kažem, jeste, ali imaš ćerke, imam ja decu u Beogradu, šta to znači? Ja kažem, pa kažete mi kako da ja, hoće li mi deca tamo stradati? Moji su deca bila u Beogradu studenti. On je rekao, pa izvuci ih. Kako da ih izvučem ako su ukinute sve sankcije, odnosno uvedene sve sankcije, uključujući i ukinuti JAT i sve ostalo. Pa kaže, pa neka idu preko Grčke. Pa kako kad nema ni veze ni sa Grčkom? U svakom slučaju, u jednom trenutku sam izazvao emocije u njemu. On je bio, što kažu, čovek možda van sfere svoje odgovornosti koju ima kao funkcioner u NATO i rekao im je za 10 dana. I naravno, mi smo odbrojali tih 10 dana i došli smo negde do 10. On kaže nije. Ja kaže, pa šta je onda? Pa kaže, pa valjda će se Miloševiću dati ultimatum. Aha, ako ja to kažem, koliko dana? Pa 2-3. I ja sam naravno identifikovao 12. I ja sam u večernjim satima 29. obavestio da će odluka o agresiji na Jugoslaviji biti doneta 12. oktobra. Eto, to je to. A onda još sam onda krenuo, pošto su se znali svi ciljevi i sve pre toga, ja sam onda krenuo u potragu, ali sam već u stvari to radio paralelno, u potragu za dokumentima. Znači, odluka o agresiji. I naravno, između ostalih, ja sam 1. oktobra pozvao francuskog oficira Pierre-Henri Vinela, danas ima jedan njegov deo u Novostima, zamolio ga da se vidimo, našli smo se u jednom restoranu i na isti način je bio dijalog naš. Ja sam mu rekao, ako ne budem imao dokumenta, tražio sam, on je rekao, ja to nemam. Ja kažem, ti znaš ko ima. A pošto je on šef kabineta, ja sam jednostavno ga naveo na tu priču, jer sam ja bio šef kabineta, načelnik generalnog štaba pre odlaska u Brisel, ja sam rekao, pa šef kabineta ima sve. On kaže, pa da, ali kaže, ja nemam, ali znam koji, ali znaš koji ima, da. I onda je jednostavno uspeo od svog kolege da dobije to i u večernjim satima 1.10. mi je doneo to. Ja sam to u hotelsku sobu ili gde ste? Ne, u moj stan. U vašem stanu? Ne, ja nikad nisam imao papir, ni jedan kompromitujući. Mogli su da me čereče, da me vešaju. Nikad nisu mogli kod mene da nađu ni jedan papir. Nikad za 4 godine. Način na koji sam to se radio, to je druga priča, to je operativna, što kažu. I vi ste dobili te papire i negde ste govorili da ste tog dana bili ubeđeni da će vas uhapsiti u najmanju ruku. Ne tog dana, nego te noći. Te noći, da. Znači, on je došao, on se najavio da će doći, mene je uhvatila panika, mislio sam da je sad zamka, iako sam verovao u njega, verovao sam zaista, ali me je uhvatila panika, jer kaže, dolazi kod mene. Kod mene može samo dođe u stan, u to doba, u večernim satima u ambasadu ne može da uđe, a ni slučajno negde van kući. Ja sam bio sam u kući jer supruga je otišla za Beograd i on je došao, on je doneo to što je doneo. Ja sam napravio analizu toga, onoga što mi nije bilo jasno. Kad je on izašao negde u ponoć, ja sam onda otišao u ambasadu, krenuo jer nisam smeo da ostanem u stanu i da to odnesem i naravno, s obzirom da mi je ispričao način kako tajne službe likvidiraju takve ljude, uključujući naravno i njega, verovatno, ako nije bilo namešteno. I ja sam brojao korake između života i smrti, a moj cilj je bio jedini da se dokopam zgrade, ambasade, moje kancelarije i, da kažem, završio sam priču što se tiče. Znači, moj zadatak je bio, kad sam krenuo, da svojim radom obezbedim da Jugoslavija ne doživi strategijsko iznenađenje. To znači da ne možemo biti zatečeni kao 1941. kada je kralj spavao, a ordonanci ga nose. Znači, taj događaj se nije dogodio, prema tome to je ovo što ste odgovorili na pitanje, odnosno što ste me pitali, to vam je odgovor na to. Uspeli ste dakle u tome? I u prvog ujutru, drugog ujutru je ta informacija stigla na stog načelnika generalštaba,
svi su ciljevi bili otkriveni. 25 vojnih ciljeva, ali tako? Ne, 25 ciljeva su imali nameru u prvoj etapi, jer su oni obmanuli, ekipa koja je to radila, pre svega Amerikanci, obmanuli su saveznike da će samo 25 ciljeva biti pokriveno, a to znači u 96 sati. Oni su rekli da će to biti blitzkrieg, da će to biti spektakl i da će oni jednostavno razbiti ceo PVO sistem Jugoslavije, a posle, ako ne bude pristao Milošević na uslove koje su mu već inače bili postavljeni u Rambujevu, onda će uvesti kopnene snage i okupirati zemlju. Sad, prošlo je nekoliko meseci... Hoću ovo da kažem bitno. Znači, kada je dobijena informacija u Beogradu, naređeno je da se svi ciljevi koji su bili otkriveni još u avgustu, znači svi raketni sistemi i tako dalje, da se izvrši promjena položaja. I naravno krenulo se u taj zadatak. 3. oktobra izviđačke službe su obavestile Savjet NATO ima simboličnog pomeranja. Znači, neko je ovde, neko onde. 8. oktobra su obavestili da nema više ništa od ciljeva. I zato je onda došlo do odlaganja. Do odlaganja, da. Mislite li vi da je u tom periodu Beograd, evo da vas pitam sada sa te distance od 25 godina, mogao nešto da uradi s obzirom da je znao taj plan i da je znao da će bombardovanje da usledi? Da li mislite da je rukovodstvo političko i vojno moglo nešto da uradi da bombardovanje ne dođe? Možda je moglo da su ispunili vojni aneks u Rambujevu. A taj vojni aneks je u stvari bilo isto potpisivanje jedne vrste kapitulacije. Znači, dozvoljavanje NATO snagama da mogu da vršljaju po zemlji kud hoće, a da ne snose nikakvu odgovornost. A pitanje je šta sve iza toga. U ostalom vidimo kako se sprovodi rezolucija 1244. Znači, teško da je moglo bilo šta, da ne budem isključiv, ali mislim da nije moglo. Mislite li da su gubici mogli da budu manji? Juče i preključe je bila ova međunarodna konferencija koju znate i tamo je vrlo decidno general Lazarević, komandant Prištinskog korpusa, govorio o gubicima. Teško je govoriti o gubicima, da su niski gubici, jer samo jedna majka neka zaplače, gubitak je veliki. Međutim, to je bio rat, to je bila agresija planetarnih razmera, znači nečuvena, da je 19 zemalja, znači napadnu jednu zemlju sa nekoliko miliona stanovnika. Znači, nečuvenu i nepoznatu istoriju. Ali gubici su najminimalniji, što je apsolutno neshvatljivo za NATO. Znači, 1000 i nešto je vojnika i više je poginulo od UČK nego od NATO-a, tako da znate. A ostale žrtve su koje su nastale kod civilnog stanovništva i to su bila bombardovanja koje su vršili i naravno dejstva ne bi se reklo paramilitarnih snaga, nego organizovanih jedinica već od strane Albanaca. Dalje vaša, sad ja gledam ovde po vašoj biografiji, je interesantna također bila nakon tih dešavanja i nakon 5. oktobra ste unapređeni u čin generala, ali ste ubrzo posle toga se ispostavilo da ipak niste poželjni. Ne, nisam 5. oktobra unapređen. Ne, posle 5. oktobra. Ne, ni posle. Ja sam unapređen još u 16. juna 1998. godine. 98. Da, a posle što se... Opet 6 meseci pre agresije. A što se dešavalo posle? Posle 5. oktobra? Zašto 5. oktobra? Pa pitam vas. 5. oktobar nije moj. Posle promene vlasti. A šta se dešavalo? Pa rastakanje zemlje, razbijanje vojske, znači uništavanje privrede, ekonomije. Ono što nije uradio NATO, to su radili oni. Znači, koji su jednostavno rasprodali, privatizovali prvo, u stvari rasprodali imovinu. Znači, vojsku su tobože reformisali, smanjili je na nivo koji je jednostavno nemoguće računati na nju. Eto, to su radili, najkraće da kažem. To u nekim zemljama za to postoje sudovi. Ali kod nas nije imao ko da sudi jer su sami sebi. Naravno, imali smo par godina predstavnike NATO-a koji su sedeli u ministarstvu odbrane, pored ministra odbrane i koji su nam
diktirali reforme. Reforma je bila prvo oterati sav kadar koji je učestvovao u otporu, odnosno u odbrani zemlje, od čina otprilike potpukovnika pa na gore, generala i sve ostalo. Jedan sam i ja, malo nešto malo kasnije. Zatim smanjiti kontingente vojnika, 2006. čak ukinuti vojni rok. Sljedeće je borbenu tehniku koja je za naše uslove bila sofisticirana, nju su dali i topili su u topionicama Smederevu i tako dalje. Tako da ovo što danas se čini je, čini se zaista maksimalno, jedino moguće, jedin i sa krajnjom odgovornosti prema državi, prema narodu, imajući u vidu situaciju koja je trenutno postoji u svetu, koja je vrlo konfuzna, vrlo opasna, sa mogućnosti okidača u 24 sata, i uključujući to da i one zemlje koje su nas naterale da izvršimo takozvanu reformu vojske, odnosno da ukinemo vojni rok, one danas vraćaju vojni rok, uključujući Nemačku i mnoge druge. Mislite da i mi treba da vratimo? Mi ćemo vratiti vojni rok. Ja sam juče bio na razgovoru kod ministra odbrane i mi ćemo vratiti vojni rok. Mi imamo timove koji razrađuju. Dosta je to teška situacija, znate. Nije problem smeštaja. Imamo i objekte i kasarne i tako dalje. Brzo se to napravi. Ali je problem sada šta je to optimum da bi se neko vratio u nekoliko meseci, šta može naučiti i tako dalje. Imamo čak i borbena sredstva u dovoljnoj količini, vrlo moderna. Znači, pravovremeno je to sve nabavljeno. Znači, obuka nije sporna. Imamo mlad kadar oficirski, tako da sam optimista u tom smislu. Mislite da će uspjeti naša vojska da je uspjela da se vrati nekako posle toga? Srbija neće ostati nikad bez vojske. Ali u jednom trenutku je prevara naroda izvršena. Mislite li da smo u tom periodu išli ka NATO-u? U tom periodu smo mi imali jedinu opciju euroatlantske integracije. Podrazumeva se, kad se kaže euroatlantske, podrazumeva se i sa one strane. Da se misli i na Evropu i na NATO, i na Evropsku uniju i na NATO. Naravno, na Ameriku, euroatlantske, jer jedina atlantska su Kanada i Sjedinjene Američke Države, drugo su euro. Pri čemu su naravno one dominantne, uključujući Veliku Britaniju i Nemačku, koja je bila inače nosilac svega svog zla, njih dve, te države na našem prostoru. E sad, da vas vratim samo kratko na početak. Žao mi je što nemamo više vremena, razgovarat ćemo ponovo, nadam se, uskoro. Kad sam pomenula da ste bili inspiracija za seriju Moj rođak sa sela, mi znamo da je haški tužilac Serž Bramerc 2008. godine tražio da RTS-a preko vlasti u Srbiji da se ta serija skine sa programa. I vi znate, upućeni ste o to, ali tako? Da. Kako ste to videli? Ne, ja prvo nisam znao za seriju uopšte. Zaista, kad je bila treća epizoda, ja sam nešto pogledao i nešto mi je ličilo, ali nisam baš se time bavio. I da bi u nekom trenutku saznao da je scenarista Lale Pavlović, koji radio tada u televiziji, posle u televiziji RTS-a, posle toga bio savjetnik predsjednika Nikolića, gde je da sam onda prepoznao sebe, naravno, onda su ljudi već i drugi počeli da me zovu i da provjeravaju. Najintrigantnije im je bilo, pa čak i u porodici i tako dalje, ko je učiteljica. Učiteljica nije postojala u mom životu. Serija je uvek malo nadgradnja, naravno. Ja sam imao svoju suprugu, tako da se nisam ženio. A zašto je francuski oficir došao? On je došao, u stvari promovisuje posle izdržane kazne svoju knjigu u klubu književnika Zločini NATO. Jedan od ljudi koji je zaista pokazao jedno pravo lice jednog humaniste.
To je tako da, e sad, ja sam režisera, odnosno Pavlovića, upoznao kad je završio seriju, onda me je pozvao da mi uruči knjigu snimanja i da mi kaže, da mi objasni zašto me nije zvao i da me konsultuje. Mnogi su ga savjetovali, nemoj ga, jer će moguće da ti dozvoli snimanje, moguće ovo, moguće ono, nikad ništa ne bi u tome preduzeo. I onda je dosnimio još 17 epizoda, što je interesantno i to imam, ali dve posljednje nisu objavljene. Nemam objašnjenje za to. Tako da serija je, oni smatruju da je kultna, da ona, ali tačno je, znači da je Tadić intervenisao i da je ublažena u sadržaju, jer je ključna teza je bila kako je moguće, hoćete da uđete u euroatlantske integracije, a s jedne strane, a s druge strane veličate heroje sa Kosova. Recimo da sam ja taj. Eto, to je i naravno on je morao da smanji intenzitet toga. Šta je on odbacio u tome, ja ne znam. Ja znam šta se desilo. Hvala vam mnogo što ste bili ovdje još jednom.